Poštovani gledaoci, gledate emisiju Uz jutarnju kafu. Našu gošću naravno ne treba nešto posebno najavljivati. Svima je dobro poznata, Jelena Mačić, Hristos se rodi, srećan Božić. Vaistinu se rodi, srećan Božić i tebi i svim gledaocima. Kada sam rekla da ne treba posebno najavljivati, svakako je, čini se, poslednjih možda i više od 5 godina, Jelena... 6. Dobro je, eto, od prilike, Jelena Mačić, dobro poznata svima. Po, ako mogu slobodno reći, zbog po tome što ima svoj stav i što se ne boji da ga iznese. Isključivo zbog svog stava, jer ja pre nego što je ova ekipa došla na vlast, nisam imala nikakvih problema. Ljudi kad bi se vratili tamo na ono što sam ja nekad pisala, pisala sam ja i protiv onih, samo tako. Ja samo mislim da je dužno svakog čoveka da dobro razmisli i da bude kritičan prema svom društvu. I neko je to dobro rekao, da se patriotizam, da je upravo kritika društva, najveći oblik patriotizma koji čovjek može da ima. Ja se apsolutno slažem. Mislim, ono, u tome. I mislim da svi mi, koliko nas ima, moramo da imamo izraženu tu građansku svest. Jer u principu vlast je uvek onako kakvu narod zaslužuje. Kakav narod, takva vlast. Vrlo jednostavno. Mislim da mi moramo iz korena da se promenimo, pa će onda da se menjaju neke druge stvari. E, odatle ide ta moja kritika. Nažalost, postoje ljudi koji su toliko sujetni da ne trpe nikakav oblik kritike, istorijski gledano to se nikad nije dobro završilo, pa neće ni ovo. Jelena, svakako je zaista, pričali smo o tome u nekim našim prethodnim emisijama Uz jutarnju kafu, moram to da pitam i vas, jeste da retko koja ličnost, javna ličnost ima, odnosno ima hrabrosti da iznese svoj stav? Ne. Mislite da ne? To nije to hrabrost uopšte, to je, kako bi rekla, mene bi bilo sramota pred samom sobom kad ne bi rekla neke stvari. O tome se radi. To nije hrabrost. Hrabrost je nešto drugo. A možda mi i pogrešno percipiramo hrabrost. Ne znam. Pa zašto ćute? Zašto ćute druge javne ličnosti? Pa, to je već kukavičluk. Ali pazi, hrabra je i odluka da ti gaziš preko sebe zarad nekih sitnih interesa, zarad nekog sitnog benefita. I to je neka vrsta hrabrosti, jer, Bože moj, kada ovo bude prošlo, kako će oni da žive sami sa sobom? Nemoguće, znaš, nemoguće, jer to je... Znaš, ako ljudi funkcionišu, čovjek misli da ima dovoljno fore i da kaže sebi, ok, sad ću da završim ovo, pa ću završiti ono, samo da postignem još ovo, pa da postignem ono, pa kad sve to budem postigao, e, onda ću da budem ispravan čovjek. Ne može, prijatelju, jer ti svaki put daješ deo sebe, odlazi, jednog dana ima staneš pred gledanje, neće se prepoznati. I bit će kasno za tebe kao čoveka, a kamo li da se neko pita da li si dobar ili loš, jednostavno te nema u kadru. Jednostavno to tako ne može, čovjek mora bude dosledan, mora bude dosledan u svemu. Čak mora, mislim, ona bude dosadan u tome da priznaje svoje greške, mora biti dostojan u nekom, mislim, dostojan i dosledan u porodičnom životu. Isto tako i u društvenom. Ali mi smo tako društvo, mislim, znaš kako, ono, ovde kod nas imaš ljude, ovaj ne priča s ovim, ovaj ne priča s onim, mislim, ono, ovaj sedi tamo sa svima, je super, ali kako ko ode, ovo sve je najgore o njemu. Znaš, kakvi su privatno, tako se ponašaju i ovde. Znaš, ali od kompletne ekipe, od svih ovih koji su na silu ušli u SNS, mislim, na silu, platili im, znaš, svima su dali po nešto. Ova dugo je tamo, znaš, kuka javno, jao, kredit, mislim, ono, znaš, kako ću ja sa svojih 1500 evra koji ima mesečno da otplaćujem kredit, mislim. Bilo je i toga, pa se našao neko da je otplati kredit i ona je sada najveći fan ove vlasti. Mislim, i to mogu da razumem, ok, tebi je sad neko rešio tvoj nenormalan problem u životu, ali taj problem nema nikakve veze sa ostatkom stanovnika Srbije, mislim, ono, ko ima bre 1500 evra, penzije nekakve, nema veze, kogod da si bio nekada. Znaš, prosto moraju da nauče kad je vreme da zaćute i da se malo bave sobom. Mi čak ni to nemamo. Javne ličnosti ćute, mislim, ono, to je... Ali nije bilo ranije tako. Nije bilo tako, niko te nije pitao za to. Ja, na primjer, 6 godina ne mogu da radim svoj posao. To je za mene nezamislivo. Moj posao nije vidljiv. Vi ne možete videti da sam ja nešto radila. Znači, ja sam neko ko radi u pozadini. Ovde se radi o malicioznom zaustavljanju svih mogućih izvora prihoda. Ja to zaista trpim 6 godina, mislim. Ja ovih 6 godina ovakvih nisam živjela ni kad sam radila preko omladinske zadruge 80. godina. Znači, da se toliko krpiš iz mesec u mesec. Ali kako bi rekla, mislim, ono, ja 100 puta rekla, ja mogu 10 dana da ne jedem ništa, u onom Survivoru sam mogla da ostane mi godinu dana što se mene tiče, zašto meni to ništa ne znači. To nije način na koji možeš da me slomiš. Zapravo, to je tek razlog
da budem dosledna još više i više i da prezirem ljude koji zarad nekih sitnih, za mene sve sitni materijalni interesi, se prodaju. Eto. Vratit ćemo se na to šta se sve događalo i da ukratko ispričamo šta se dogodilo konkretno vama zbog stavova iznešenih na društvenim mrežama, ali moram samo nešto da kažem. Da li javne ličnosti imaju veću odgovornost pred građanima ove zemlje? Ne. Najveću odgovornost imaju roditelji pred svojom decom. Bili da oni javne ličnosti ili bili ordinari. Ja čak i ne znam šta znači javna ličnost. Javna ličnost za mene je konobar u kafani. Svi ga znamo. Ja se izvinjavam. Ako je neka kafana, mislim, neki restoran popularan, pa mislim, sve javne ličnosti poznaju tu javnu ličnost. Šta znači javna ličnost? Javna ličnost je i službenica koja radi u banci. Kako nije javna ličnost ako ima dress kod? Svi znamo ko je, ona je odgovorna na svom poslu. Mnogo se vitla sa tim javna ličnost. I šta znači uopšte javna ličnost u ovoj državi? Ako pogledate sve novine i televizije, pa za pola onih ljudi ne znamo čime se bave. Sede po nekakvim realitima, imaju nekakve stavove, mislim, oni imaju nešto, tuku se tamo u kadru, psuju bre preko svake mere i ekstremno su popularni. Znači, da pričamo onima što se bave prostitucijom, mi to sad svi znamo. I sad je ona javna ličnost zato što je prostitutka. Pa ne može, sestro. Ima crveni fenjer, bre, da ti okačimo na glavu, pa ćeš tako da ideš okoli. Idi. Pa, to ne može u nekom vašem svetu, ali očigledno je da ipak može. Pa to nije realno. Mislim, ono, mi smo jedan sada mikrokosmos. Na celoj planeti mi smo jedan izdvojeni mikrokosmos, ali zaista smo izdvojeni. Mi smo čak izdvojeni sad i u regionu. Znači, i region se ogradio od nas. Ludilo je samo u Srbiji. I ono se namerno potencira. Nemojte, molim vas. Zato što čega? Zato što je sve reality. Skupština je reality. Način na koji se plasiraju vesti su reality. I ljudi, čak i oni koji ne gledaju reality, njima je mozak transformisan i naštelovan na reality. Niko više ne traži rešenje. Niko više ne traži rešenje. Znači, ono, sad se desi nešto, pa samo oni čuveni slučaj ubijene pevačice. To je bila glavna zabava za narod. Glavna zabava za narod. I to je trajalo. I to ne daj Bože kad se desi nešto, ono, meni samo prođe kroz glavu, nemojte samo ko pevačicu da razvlačite, ko Boga vas molim. A ljudi to vole. Ljudi vole loše vesti. Da li to vole? Navikli su. Da li to vole ili im je to nametnuto? Pa ne mogu, znaš šta, ne mogu da ti nametnu. To je talas koji je, taj talas je bio već na zapadu. Ranih 90-ih godina. Problem, ne, ono što ja zameram ljudima, ako imate kablovsku, imate internet, zašto ne istražujete? Kako svet funkcioniš? Jer mi ne možemo ovde da se postavimo normalno ako ne znamo šta se dešava u svetu. Ja, na primjer, koji se ne bavim politikom, redovno pratim evropske parlamente. Hoću da znam šta se tamo dešava. Pritom, bez obzira iz koje govorno područje, švedski je meni najzanimljiviji. Imate sve na YouTube, ukucajte švedski parlament, imate prevod na engleski jezik. Sve može da se isprati. Može da se isprati 20 godina unazad šta se dešavalo u Americi i ovamo nam. E, kod nas je došlo to što je bilo pre 20 godina. Oni su sad ukucali jedan drugi talas, pozitivni, da te ošašave od svega, da ti sve bude lepo i veselo i da ne znaš šta ti se dešava. Ali problem, ja ne smijem da mislim šta će da bude kad taj talas bude došao kod nas, kad nas sve bude veselo. To će tek biti ludnica otvorenog tipa. Ali je problem da se to radi svesno i namerno i da to jeste po meni državni projekat. Zadruga i farma. Ne, zadruga, ne, farma je bila. Zadruga i parovi. Ne mogu ja. Mislite da su to državni projekti? Apsolutno, to su apsolutno državni projekti. Znači, niko ne može da me ubedi da svo ono, kakav to marketing može da ima. To ne može da proda ništa. Da se ne lažemo. Ko to gleda, taj nema leba da jede. Taj nema leba da jede, mislim, svako ko je osuđen to da gleda po ceo Božji dan, nema gde da izađe. Dakle, po sistemu hleba i igara. Da. Odnosno igara samo. Pa hleba ne, igara možda. Znači, ti programi mogu eventualno da prodaju, šta znam, ono, neki lek protiv hemoroida, pošto silnog sedenja nema šanse da prođeš bez toga. Ako uzmemo kvalitet hrane koji se konzumira ovde i prosečnu težinu Srbina, znači hemoroidi, garant. To može, nešto za probavu eventualno, to može, a sve one ostale fore, te ne znam, te ono za vene, pa za ovo. To su bre jako skupi proizvodi. To sirotinja nema da kupi. Znači da jeste državni projekat i da se dotira od države. U krajnjem slučaju nije li taj Željko Mitrović svako malo dobija neke zilne milijone. Ono kao, evo damo ti mi ti, sad lupam cifru,
duguješ 10 miliona državi, ma nema frke, evo, mi država ti dajemo 10 miliona, pa ti nama vrati. Mislim. Jelena, kako komentarišete činjenicu da ministri brane postojanje realitija u zemlji? Pa, zato što je to njima blisko. Mislim, pogledajmo ko su nam ministri. Njima je to blisko. To je blisko njihovom načinu života, blisko je njihovom funkcionisanju u životu. Mislim, ja se stvarno bojim da naši dragi sugrađani, građani i svi ovi ostali, stanovnici Srbije generalno ne znaju kakve živote oni vode. Njihovi životi su otprilike parovi i njihovi životi su zadruga na malo višem nivou. Pa i to podržava vašu tezu da je to državni projekat. Pa državni projekat kako ne bi bio, mislim, ono nemoguće, zato što to se kosi sa svim zakonima, znaš, to može da baciš na kabel. Na kabel ti možeš što god hoćeš, znaš, ali neke stvari apsolutno ne možeš, zakon neke stvari ne dozvoljava. Činjenica je da su, kako kažu, gulišave devojke, žene, uvek prodavale proizvode i novine. Dakle, teza da to se upravo radi i sada, zanemarajući možda neke, jel, bitnije teme, da znači, se bavimo da je nešto poskupelo. Znači, ili... problem je u tome da pored jedne vesti koja je ozbiljna, mislim, oni retko kad prenesu vest kako treba, ali neke vesti zaista budu, mislim, ne lažu te kad ti kažu poskupit će ti ovo i ono. Znaš, ili ne znam, posle neki tragičan događaj, moraš realno da izveštavaš o tome. Mislim, to nije pitanje stranke, to je jednostavno tragičan događaj. Oni okače to i pored toga okače golu, neku, neidentifikovanu. Ja stvarno ne znam kako se zovu, oni mene sve isto izgledaju, isto se ponašaju, ništa ih ne razumem. Kad sam probala to da gledam skoro, oni svi pričaju isto vreme i ništa ih ne razumeš. Oni ne znaju prosto proširenu rečenicu, oni bre pogubno deluju na ljude. A problem je u tome što znam za dosta ljudi koji su akademski građani, koji to gledaju. Zbog čega? Pa valjda prvo sjuriš stanovništvo u materijalno siromaštvo. Dobro. I onda mu plasiraš ovo kao jedinu mogućnost, pa onda oni, jer oni to krenu da gledaju, da vide, vidi ludake, vidi ove budale, njima je gore od mene. Mislim da je to, kao prvo krenu da gledaju nešto, da se teše, kako je to nešto gore od njih, međutim problem je u tome što se oni navikavaju na to. Oni se navikavaju na to i posle toga im to prelazi, način funkcionisanja sve im postaje normalno. Ja sećam da sam na društvenim mrežama pokrenula pitanje, zaista veliko pitanje, i bilo je za ministarstvo unutrašnjih poslova, kako možemo da dozvolimo da se tri devojke svađaju u nekakvom realitiju koji ide, jel te, uživo. I u vreme, one se svađaju u vreme kada to svakako i deca gledaju. Mislim, deca gledaju noću, u krajnjem slučaju mogu da gledaju retrospektivu na internetu. Tako da to ono, posle ponoći, ništa ne znači. Ništa ne znači. Kako je uopšte moguće da tri, nazovimo devojke, se svađaju? Koja šta od seksualnih radnji obavlja za veće pare? Ja sam napisao, ljudi, ovde se javno priznaje prostitucija koja nije legalna u našoj državi. Ja zaista očekujem da dođu tamo, da ih privedu, pa da se vidi kojim je makro, ko su im klijenti, mislim, da se uradi nešto po tom pitanju. Ne, to je prošlo. Ista priča je bila i sa Erom Ojdanić. Uz dužno poštovanje prema njegovim godinama, mislim, sve ja kapiram, on i udovac, pa malo flipnuo i ostale stvari. Ja čovjeka lično poznajem. Ja za njega lično, mislim, ono, iz konverzacije je potpuno jedan normalan, kulturan čovjek, nema šta mu zameriš. Ali on jeste u realitiju rekao da je imao devojku od 15 godina, koji je kupovao razne stvari. Čekaj, čoveče, granica je 16. Ne, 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 spustili su na 14. Na 14 su sad spustili. Ma ne, ne možeš, znači, ono, evo, niko ne može da me ubedi da sve što rade, svi zakoni koji donose, da nije upereno protiv nas. Ali Jelena, također, maloletna osoba je u reality programu sve vreme, od početka ovog najnovijeg reality programa, i ministar policije ne reaguje, ali zato brani. Da li on, dakle, on faktički otvoreno brani, eto, moram priznati sve to što je baš... Ono, ja bih sad razvezala jezik, ali kao, ajde, nema veze, neću. Činjenica je da oni ne vode moralne živote. Činjenica je. Znači, na stranu što se krade preko svake mere, na stranu sva korupcija i sav kriminal, sve to na stranu. Sve to na stranu. Poenta je da čak i kriminalac zna da vodi častan i normalan život. Kriminal mu dođe kao valjda neki biznis. On ga obavlja, otko znam, da mu ubija neke ljude na ulici. Mislim, ako ništa drugo, ti kriminalci nikad nisu imali veze s nama civilima. Ja sam tu udjela, mi civili, tamo neki kriminalci. Ali čak i taj i takav kriminalac zna da vodi neki normalan život, misli, zna decu da usmeri negde u životu, zna da bude normalan muž i otac. Ovi ne znaju ništa.
Oni se svi razvode, bre, jedan za drugim. Kada smo već kod toga, već danima, svakoga dana, po jedno ubistvo u glavnom gradu. E pa, to će tek da krene. To će tek da krene. I mislim da je glavni okidač zapravo za ubistva, jer kad su ubistva u pitanju, ništa to nije sad sporadično. To kad krenu oni te veze, ovo te veze, ono, e, pustite vi nas toga. Nemojte to tako hipotetički, imaginarno, kao da ne znamo o čemu se radi. Činjenica je da kad se dešavaju demonstracije kao što su ove, a one su počele ozbiljno da se šire, počinje da se sumnja u izvršnu moć. Kad si top kao na broju 1, znamo ko je, postaješ malo paranoičan, pošto pričamo o ozbiljno paranoičnom čoveku, inače i kada je sve po njegovom, on je paranoičan pa je paranoičan. Međutim, sada, kad vidi onu silu tamo na ulici, jer on to vidi, on može priča šta god hoće, nek vas 5 miliona izađe, ne mora 5 miliona uopšte nas izađe, nek ne izađe 100-200 hiljada, međutim sad se izašao i Niš, i Kragujevac, pa sve to krenulo se širi, grad po grad. To je ozbiljan moment kada se destabilizuje stabilnost kriminala. Ja sam za to. Evo, ako govorim... Evo, Dine, vidi divnu sliku. Evo, divna slika. Jes, evo, ako govorimo... Tako da je to sigurno, mi to možemo tek da očekujemo. Dakle, ministar bi možda trebao da se bavi stvarima koje su njegove nadležnosti. Pa ja se bojim da ministar bi trebao da se bavi nekim ljudima koji su među njima. Dobro. Znaš, nek se pozabave malo sobom, mislim, ono, ovako ćemo mi sa ovim kriminalcima, kad kaže ono, te kajarska veza, ja čak ne znam šta to znači, ako sam ušte izgovorila kako treba, te veza ova, te veza ona. Ljudi, bre, mi pričate o tome, to ništa nema veze sa Srbijom, to Srbije nisu, što ih ne navatete sve. Proterajte ih i Srbije u krajnjem slučaju, naravno to ne rade, oni svi bre rade zajedno. Samo još da se vratimo kratko još jednom, samo da se osvrnemo na reality programe. Ne znam, da li ste imali prilike da pogledate recimo Kardashianove koji su možda, eto, kako bih rekla, vrlo popularno u Americi. Koliko sam ja pratila nekoliko epizoda, jest samo da bih uporedila, nigde u tom reality programu nisam videla psovke, da se neko svađa, gađa, ne, to ne može, to ne može. Pazi, mi to pričamo o ekstremno bogatim ljudima, mislim, koji su kao bogati ušli u reality, ali to je onaj moment, znaš, nije mi dovoljno što imam pare, hoću da budem i slavan. Jer u Americi možeš da budeš, ono, možda imaš milijardu, pa da ne budeš poznat, mislim, i da ne budeš slavan. Ali čekajte, zar pola ovih učesnika u realitiju ne vozi, ne znam, nekakve skupe automobile, pale im se silni skupi automobili itd. itd. Zar oni nisu neko ko ima novca? Ili mislite da nemaju? Pa nemaju, mislim, treba ih pitati kako su zaradili, ako uopšte nešto imaju. Nemojte, ono, to po tim realitijima ne dele se to tolike pare, to je sve onako naduvano zarad marketinga, ono, kao što su rekli, ne znam, ono, ne znam koliko miliona poruka je stigla. Nemojte, ljudi, bre, to je čist marketing, ono, prosto da se naduva cela priča. Možda to čak i nije toliko gledano koliko mi mislimo. Nemam pojma, znaš, ja stvarno to ne znam. Ali mislim da su pogubni, prosto su pogubni. I onda, znaš, uvek kažu kao krivi su oni prošli. Nemojte, bre, postavili su velikog brata. Veliki brat je bio odličan. Bio je zabavan. Znaš, i vi, znači, nekako je bio zabavan, ali nije bilo bezobrazluka, nije bilo svađanja, nije bilo tuče, nije bilo psovanja, nije bilo takvih stvari. I veliki brat je ugašen. Ugašen je i u svetu. On to prosto jednostavno više ne postoji. Postoje neke druge vrste realitija, znaš. Ali to kod nas jednostavno ne može, zato što naš mentalni sklop je takav da ako iz sveta dobijemo da biramo 10 stvari. Evo, imate ovde 10 stvari, izaberite 3 i usvojite ih. Mi ćemo nepogrešivo da izaberemo one 3 najgore stvari koje kod njih više ne postoje. Tako i smo. Mi nikad ne, zašto ne usvojimo dobre stvari sa Zapada? Kad već govorimo, mi sad sremimo Zapad i to opravdanje reality postoji na Zapadu. Odlično. Hajde da usvojimo neki plan za kulturu. Pogledajte šta se dešava na Zapadu. Pogledajte kako se umetnici tretiraju. Hajde, molim vas, malo i to da usvojimo. Hajde da usvojimo neku muziku klasičnu, ono, recimo neku emisiju klasične muzike. Gde su nam top liste? Gde nam je pop muzika? Gde nam je muzički program? Gde nam je to? Mi nemamo ništa od toga zapravo. Poenta, i onda se oni, zato oni lude zbog interneta, jer televizije ovakve kakve su, zaista gube sponzorstva. Jer ti kad pogledaš šta, na primjer, ajde sada da uzemo, reklama na televiziji je luksus, ona mnogo košta. Znači ti moraš tu da utrčiš sa ozbiljnim budžetom. I gde ćeš ti sad svoj luksuzni proizvod da staviš? Gde? Gde? Znači imaš reality, imaš političke emisije koje nikakve veze sa životom nemaju, imaš dnevnik koji tek pojma nemao sa životom, imaš gomilu emisija koje ne mogu da prodaju običan parfem, ne mogu da prodaju
maskaru, bre, ne mogu da prodaju karmije, ne mogu da prodaju ništa. Jednostavno, ne mogu da prodaju zato što to ljudi više ne gledaju. Ili u krajnjem slučaju, sad gledam nešto što mi je fakat užasno i sad mi ti prodaješ sa parfemom. A ne, to je antireklama. Zato što ću taj parfem da vežem za neku vest koja je loša. Prosto smo tako napravili televizije da budu sulude, da ozbiljno iritiraju većinu naroda, oni to moraju da priznaju, to iritira većinu naroda, da to prosto ne može više da prodaje proizvode. Jelena, koliko puta ste čuli od vaših prijatelja, ma ja ne gledam televiziju, ja ne pratim politiku i tako dalje, ali opet svi posećuju portale, svi čitaju novine preko interneta kako, i onda se ipak informišu, ali tako? Znači, evo ovako, ja već koliko 6-7 godina nemam televizor, ne treba mi. Ja kažem da je internet to, jer internet ti daje brze informacije, internet, naprimjer, jedna te ista vest može potpuno drugačije da se tumači. S druge strane, vi ako se uvežete sa ljudima u regionu, ja sam za masu stvari znala u minuti kad se desila, dobila sam odmah izveštaj, a naprimjer to je vest koja je izašla sljedećeg dana, pa kao dobiješ i tamo slica mesta pa znaš šta je originalna verzija i onda možeš da, na internetu možeš da barataš, znaš, ono, a ovako u novinama ne možeš, zato što su, to je sve jedna te ista mantra, jedna te ista priča, ali ljudi koji kažu da ih ne zanima politika, e to ne može. Svako ko to kaže nemoj me sa politikom, mene to ne interesuje i zapravo je jedan od tih koji se prodao. Jer oni su taj sloj između. Između ljudi koje politika interesuje i koji su na ivici egzistencije, jer znaju zašto su na ivici egzistencije, i onda su oni između kao tampon zona, a ovde gore su ti ovi sa interesima. Ima tu i opozicije, ali uglavnom pričamo o opoziciji. E ta tampon zona koja tako kaže, jao nemoj, molim te, mislim, znaš, šire optimizam, znaš, ono, ljubav je sve, nasmejte se, život je samo jedan. Oni su najopasniji, oni će se prodati i sledećima. Oni su zapravo kočničari, a mi tu pričamo o ljudima koji su mahom obrazovani i dobrostojeći, da se ne lažemo. Oni svi profitiraju na ovom sistemu. Time što će da ćute. Time što će da ćute. Ja za masu ljudi znam da su članovi SNS, samo što to nikad nigde nije izašlo. Za masu ljudi znam kako koriste ovaj sistem, a pričaju sve najgore o njima. I oni samo čekaju da oni padnu s vlasti, pa misle da će pređi u drugu. Pa prvo ću da ih drukam. Prvo. Kad se promeni, pa prvo ću da napravim spisak, na njima ću da insistiram. Pa ove proterite za sva vremena, bre, ovi koče, ubiše nas, bre. I botovi. Meni je mnogo drago što je izašao taj spisak. Dobro. I što ima ga i na YouTube-u, sada sa divnom muzikom. Jer mi sad znamo ko su ti ljudi. Oni su se sad stišali malo zato što su skapirali da je odneo vrag šalu. Ja sam ih samo na Instagramu okačila, da vidiš kako su ih prepoznavali ljudi. Jo, kao mi komšija, ono, ovaj radi sa mnom, ovaj. I nije više naivna situacija. Vrlo je lako iza nekog lažnog profila, mala veverica, zvončica i ovako je onako da vređaš ljude i da pišeš nebuloze i da ubijaš ljude u pojam. Ali kada saznamo ko je zvončica sa njenom slikom, pa imenom, prezimenom, adresom, imaju i telefoni, mail adrese, sve ima, da vidiš kako zvončica izgubila malo onog magičnog praha. E sada dolazimo do one situacije kada će reći pa lako je njoj, ja imam decu, imam porodicu, moram da radim, moram da primam platu, moram da ih izdržavam. Međutim, šta je sa svim, da li je to, da li cilj opravdava sredstvo? Apsolutno ne opravdava, ne. Evo ja ću da objasnim o čemu se radi. Ja sam potpuno, ono što se kaže, doživjela finansijski krah, totalni. Znači ja se sad svojim detetom, svoje stvari su da uskladištim kod prijateljice koja ima enormno veliki nov podrum, pa ću otići sa ćerkom kod moje majke sa svojih 50 godina, jer je meni život onemogućen ovde. Posao mi je onemogućen. Razumevanje ne postoji. Samo postoji ono da te lupaju po ramenu, svaka čast, Jelena, znaš, i ovako i onako. Pa opet nisam pesimista. Sešću mesec dana odmora, pa ću ja dobro da smislim kakvu YouTube platformu ću da imam, šta ću da snimam, pa ću od toga da živim. Ali činjenica je da ne može da bude lako. Ja ne znam šta je s ljudima. Ko uopšte očekuje da mu život bude lak? Ne, mislim, kako će čovjek da zna da mu je život lep, ako mu je uvek lepo? To postaje dosadno. Mora nekad da bude i teško i nekad moraju da se preseku neke stvari. Ne može bre na sve da se pristane. Jelena, da li izbor postoje i ima li časti danas negde u javnom svetu ove zemlje? U javnom svetu, mislim i na medije i na javne ličnosti.
U medijima nema. U medijima nema. Nema iz razloga što svi guraju svoju priču i niko nije sklon kompromisu. Ja jednostavno ovako celu stvar doživljam. S jedne strane, stvarno imamo, ovi su stvarno su ludi. Mislim, daj stvarno. Ja mislim, Pol ima neku F šifru. A 100%. 100%. Svi imaju kartone negde. Svi. Majke mi. Ivana Ivanovića koji je zaista uradio... Ne. Pričam o vlasti konkretno. Znači, o njima, oni su takvi kakvi su i svi njihovi ispod su isti takvi. Zato što ja tvrdim, ja kad sam izbacila televizor, ja sam javno apelovala da se to uradi zato što je ludilo zaraznog karaktera i prelazi na ljude. Samo obratimo pažnju na stopu agresije, ubistava, samoubistava u ovoj državi i agresije među ljudima koja postoji na dnevnom nivou. Odakle to dolazi? Odakle dolazi? Dolazi iz medija. Što svaki dan imate i plus ono, mantranje, vama je dobro, vama je dobro, vi dobro živite i dobro živite. I kako jedan normalan čovjek, znaš, sedne i kaže, čekaj bre, kako zlatno dobro, zašto meni nije dobro, znaš. I onda pomisli da s njim nešto nije u redu. Pa se izbedači ili će da se ubije, će da ubije nekog drugog ako je agresivan tip. Od svih javnih ličnosti, evo iskreno rečeno, znači Ivan Ivanović je uradio ispravnu stvar. I svako ko kaže da on sad tu nešto u mogućnosti, ko kaže da on u mogućnosti? Ko kaže da on u mogućnosti? On je čovjek ostavio bre jednu platformu koja je fenomenalna, ostavio ozbiljna primanja koje ima ozbiljna. Jer ti kada ostaviš tu platformu, ti se pozdravio sa sponzorima. To je ono što ljudi ne shvataju. To je ono što ljudi ne shvataju. A što nisi reci, što na primjer što nije uradio Kesić? Zašto? Zašto smo mi morali da gledamo na internetu, evo pogledajte šta nije emitovano u emisiji? Ma zašto mi puštaš šta nije emitovano? Zašto sediš uopšte ti više u tom studiju? Ako si cenzurisan, uz ono, emisija je trajala duže od predviđenog, pa smo eto baš taj deo rešili da izbacimo. Mislim, ja to ne razumem. Za mene postoje ljudi koji su iskreni, Ivan Ivanović je iskren, on je kao čovek jednostavno odstupio od cele te priče, lepo je objasnio, vrlo je lepo objasnio zašto, a za neke ozbiljno mislim da su plaćeni da budu protiv vlasti. E pa ja kao neko ko trpi posledice ove vlasti sada i koja nije plaćena za to, nego je na velikom gubitku, i takako imam nešto protiv ljudi koji su plaćeni da bi to bili. O tome ćemo pričati, samo nam javljaju da imamo nekoga na vezi, da neko želi da postavi pitanje. Dobar dan, Hristos se rodi, srećan Božić. Imamo li nekoga na vezi? Nemamo više, u redu je, izvinjavamo se ako ste čekali i niste imali strpljenja, zapričale smo se. Žao mi je. Jelena, kada, odnosno, hajde da objasnimo, kada je šminkerka, pod navodnicima, opasna i kada joj ukidaju profile i naloge na društvenim mrežama, a kada je samo šminkerka? Odnosno, hajde da ispričamo šta se sve događalo vama ukratko. Koliko puta su vam gasili profile? Ja sam ugasila svoj Facebook nalog, jesam, na kraju sam ga ugasila, pa ne mogu to, jer meni je to, nije to više što oni mene gase, pa ja profil nemam na mesec dana, nije to, nego ono razmislim, zašto ja imam ovaj profil ako će da me gase 6 puta godišnje po mesec dana, a nekad me ugasi i na 2 meseca, onda oni imaju spisak nekih statusa koje oni smatraju kontroverznim, a nisu, i onda ono, vaš profil je ugašen na 30 dana zbog tog i tog. Ja pogledam, ja sam ono pisala pre 2 godine, ste vi normalni, mislim. Tako da je to nešto od čega ja jednostavno odustajem, a s druge strane, sramota me ljudi koji me prijavljuju. Jer da bi te neko gasio tako, mora masovna prijava da bude. Masovna. Znaš, e to ti je cena otvorenog profila. I onda jednostavno to neću da trpim. Mislim, ono, znam ja odlično kakav je ovaj narod, ali ne moram na svom primjeru baš da se uveram. A ima li slobode na internetu? Na internetu, pa slobodu imaš na Twitteru. Dobro. Imaš slobodu na Twitteru, tamo može sve što hoćeš. E sad jedino ne možeš otvoreno sad tamo nešto da pretiš. Mislim, ono i ostale gluposti, to ono. Ali isto tako imaš slobodu na internetu, ali mogu da te privedu zbog Twittera. Bez problema, mene su 2 puta priveli, mislim ono, 2 ili 3 puta zbog Twittera, čini mi se. Tako da, i oduzeli mi telefon. Šta ste to napisali? Šta je to bilo tako strašno? Ono jedno nisam ja napisala uopšte, nego je to napisano s lažnog profila. Ono čisto da te izmaltretiraju, mislim. Oni to rade, oni imaju resurse. Zbog zastrašivanja nekog ili? Pa eto, predsjednik se uplašio da ću nešto da mu uradim. Drugi put me je prijavio neki glavni bot. Ne, najstrašnije je što sam ja žena, mislim, gledoci moraju da znaju, ljudi, imam 54 kilograma, visoka sam 168,2 milimetra, verila sam se,
ja sam u ozbiljnim godinama smanjila sam se za 8 mm, nekad sam bila 169 visoka, sad sam 168,2. Dakle, nisam neka sila fizička, jer tako, mene muškarci prijavljuju, o tome se radi. Mene mi muškarci prijavljuju do te mere da je one mučenike, odivni su ljudi iz odseka za visokotehnološki kriminal, sramota kad moraju da me privedu i da mi oduzime i telefon i ne daj Bože da mi pretresaju stan tražeći nekako oružje, pošto oni sebi u životu ne bi dozvolili da prijave ženu, da ih fizički ugrožava. Poslednji put su me prijavili vlasnik Srpskog telegrafa i glavni odgovorni urednik Srpskog, znači njih dvojica su podnali krivičnu prijavu protiv mene i se osjećaju ugroženo od mene. Znaš, nešto ću da im uradim, ja njima pretim. Kom preti, ljudi, šta je vama? Mislim, ja ne znam, ljudima je to teško objasniti. Sad oni misle kako se to ovde ne dešava. Da, dešava se da u 8 uveče vlasnik novina može da zove državnog tužioca i da mu kaže da me privedu. I onda državni tužilac zove one tamo iz odseka za visokotehnološki kriminal. Onda oni dođu po mene uveče. Bez da je iko bio u policiji, bez da je podnetna krivična prijava, bez ičega. Pa ljudi, jednog dana će doći tako po mene nekoga, ja ne znam, ja ću otići jer oni mi samo pokažu značku. Samo ti to pokažu i koja sad mi idemo. Jer imate nalog, nemamo, ajde Jelena, idemo, ne želiš problema. A meni dete u kući. Naravno ću se obučem i da idem, bre, reću da mi dete to gleda. Ali stvar je u tome što jednog dana može da dođe nekoga, ja uopšte ne poznajem. I da ode mi ono, kao gde je otišla negde, sama otišla, mislim. Takve stvari mogu da se dese. Znači što su mene priveli bez ikakvog naloga, bez ikakvog papira. Ne bi otišla nikad. Da mi dete nije bilo u kući. Ali stvarno se nisam videla kako se rvem tamo sa nekim muškarcima koji uopšte nisu sitni i kako odbijam da idem negde pred svojom ćerkom. To ne može. Jelena, više puta ste izjavljivali kako ćete pravdu potražiti na sudu. Na sudu? Znaš kako, poslednji put sam išla kod mnogo jakog advokata. Međutim, moja ideja nije da se ja branim. Ja hoću sve da ih tužim, ja nisam osetila tu energiju, ali mislim, znaš, i onda sam to samo stavila sa strane, jer ako to budem krenula da radim, a hoću, zaista će mi trebati 2 meseca ozbiljne psihičke i fizičke pripreme i od toga ću napraviti reality. Ja ću to snimati od jutra do sutra. Oni to meni ne mogu da zabrane. Od jutra do sutra ću prepričavati šta se dešavalo na sudu, šta se dešavalo vama, šta se dešavalo nama. Poslednji put sam bila u tužilaštvu bez advokata. Zajedno sam sa njihovim pravnicima sastavila, jel te, tu moju izjavu. Niko mi se nikad nije javio. A mi nisu vratili telefon. Nisu mi vratili telefon koji ja i dalje treba da plaćam. Ja ne plaćam telefon uopšte mesecima, neću. Neću, jer sam morala da uzmem drugi. Stvar je došla dotle da su me iz VIP-a javili da ne moram ništa više da platim, da samo dođem kod njih da raskinem ugovor za to, a za taj telefon koji imam da plaćam. Neću ništa, bre, da plaćam. Ništa neću da plaćam dok mi tužila što ne poplaća sve moguće račune i dok mi ne farate telefon uz veliko izvinjenje. Jer ne postoji proces protiv mene. Najveća ironija je kad sam bila u tužilaštvu, pazite to, vratili mi 3 telefona posle 2 godine. Još kažu kao, pa možete da ih koristite. Zašta? Znaš, mislim... Jelena, koliko imate pratilaca na Twitteru, a koliko na Instagramu? Na Twitteru, Twitter sam ugasila, tamo sam imala 32.000. Facebook sam ugasila, tamo sam imala preko 80.000 ljudi, a na Instagramu imam 38.000, ali planiram da... Ne, ovo je stvarno trebalo pogasiti. Zato što hoću YouTube kanal. Hoću YouTube kanal. Iz razloga što ako po 200.000 ljudi može da gleda mene u kadru kako pričam 2 sata, pa milion će da me gleda ako pričam 10 minuta. Tako da ću vam reći da se skoncentrišem na YouTube. To mi je to, znaš. Jer u krajnjem slučaju od YouTube-a i Instagrama može i da se živi. Jer ja nemam drugu opciju. Nemam drugu opciju. Zaista, mene su svi odbili za sponzorstvo. A tiče se mog posla. I vi često kažete da ste ponekada samo obična šminkerka. Ja to jesam. Kada njima to odgovara. A da ste... Naravno. Znači... Ali i te kako znate da kažete ono što ih zaboli ili zapravo istinu? Šta me briga, da li to njih boli? Boli nas što ih trpimo, bre. Boli mene što oni postoje. Mene, bre, boli što moram se selim kod majke, bre. Mene boli što ne mogu da radim svoj posao. Ja sam briljantna u svom poslu. Ljudi to moraju da znaju. Ja sam više puta nagrađivana za svoj posao. Kao najbolja u ovoj državi i u regionu. I su oni normalni.
Ako to rade meni, pa zamisli šta rade ovim ozbiljnim umetnicima, šta rade piscima, bre, šta rade rediteljima, šta rade glumcima. Pa to boli, a ne šta sam ja napisala na društvenoj mreži. Šta to njih zanima u krajnjem slučaju što oni to prate? Kad imaju sve televizije koje gledaju milioni. Nepravda je danas... Obične šminkerke, ja sam bila ozbiljan državni neprijatelj, onda sam bila Sorošev plaćenik, onda me plaćao Mišković, onda smo došli do toga da me plaća Đilas, naravno, Đilas me plaća milionima, od njega milione dobijam, jel? Onda je čak došao i dotle da me plaća Ana Brnabić. A to je... Da, to je plasirao neko ko preferira da bude opozicija. Pa prvo smeta mu moj broj pratilaca i smeta mu to što sam ga zaista onako iskritikovala, jer Ani Brnabić može da zameriš šta god hoćeš. Mnogo toga može da i zameriš. Ali ne možeš da je vređaš na osnovu njenog partnera i da se tamo preporučuješ njenoj životnoj partnerki. Ja to smatram jezivim i odvratnim. Čutr nije muški, nije džentlemenski. I naravno ću da odreagujem na to. Pa to da mi rođeni brat tako nešto napiše, mislim, isto bi mu napisala. E, onda je došlo do toga da me plaća i Ana Brnabić. Plaćaju me razne neke tajne službe. Ko se, ono, čeka, ima tu... A, da, u nekom trenutku kad sam isključila Twitter, onda su iz opozicije rekli da mene plaća zapravo Aleksandar Vučić i da sam ja Vučićev igrač i da je meni Vučić kupio stan i da mi je dao, prvo je bilo 30.000 evra, posle toga je bilo 50.000 i na kraju smo došli do fantastične cifre od 200.000 u kešu, eura, koje sam ja dobila, da bi se sve završilo, znači, suza me ide od smeha, znači, sad kad ovo izgovaram, rečenica je glasila ovako, đubre jedno, upravo sam saznao, juče je dobila stan za ćerku, znači dva stana i neke silne pare. E, a u tom trenutku sad ja to čitam, posle mi pitaš što sam isključila Twitter. Pa ko će čita ovo? Ja u tom trenutku sedim sa neplaćenim računima, bre, nemam bre ništa u frižideru, nemam platim račune, nemam platim stan i čitam kako sam izdajnik neki i nekoga koga Aleksandar Vučić plaća. Mislim, poenta u tome nije više ni u tom Vučiću, u meni su oni svi ludi. Ja stvarno mislim da ćemo mi morati za njih jednog dana da otvorimo posebne ustanove. Ne mogu oni da idu u zatvor. Oni ne mogu da idu u zatvor, ti ljudi moraju da se leče. Oni moraju da se leče. Znači, to mora da bude neka ustanova zatvorenog tipa, pa da bude i zatvorska kazna, ali da bude malo i ludnica, da ih stave na neke terapije. Za njihovo dobro. Nisu oni za zatvor. Oni su za ludnicu. Znači, na stranu oni. Ali šta je sa ljudima? Šta je sa ljudima koji mogu da poveruju tako nešto? Šta je sa ljudima koji možda može padne na pamet da sam ja materijalno profitirala? Jer oni mene vide negde, mislim, ono, jer oni vide da ja kačem slike sa nekih egzotičnih destinacija, da ja slikam neki luksuzni stan, da ja slikam bilo šta. Ne, mislim, ja svoj život zaista prezentujem jedan na jedan takav kakav je. I onda me takve stvari pogode. Mene to pogodi, mislim, mene to uvredi, znaš. Uvredi me svaki put kad mi neko kaže, lako je tebi. Ma šta ti znaš, bre, kome je lako? Nije lako. Nije lako ni meni, nije lako ni mojoj čerki, ali to je samo trenutna situacija. To je trenutna situacija. Ja kažem, imam samo 50 godina. Nemam namjeru da živim 60. Želim da živim malo duže. Vrlo jednostavno. Za to vreme, pravdu, priključili ste se protestima i tako reći, eto, svoj revolt iskazujete, osim na društvenim mrežama, iskazujete i na ulici subotom u 18. Da, ali ima tu jedna druga stvar. Meni su malo zasmetali oni tamo neki aktivisti što su ih prikazali, rekao, nemojte, deca, vidim da vi tupite tu, mislim, ono, mogla sam da vas rodim. Jedan hipster, jedan kao ono, protilavi, neka riba koja ovako s nekim cvikerima sedi, što joj neko mora da joj objasni, ovako ne možeš da se slikaš. To je odbijanje. Naravno to ne sa tim izrazom lica. Znači, ali kao kapiram da je to njihovo prošlo. Mislim da je ovo fenomenalna stvar i ono što se stalno prezentuje da je to, ne znam, ono, plaćeno da ovako, to nije tačno. Ljudi su se našli, mislim, i mi se prvi put, ja sam toliko svojih prijatelja srela, da to nije normalno, koje nisam videla godinama. To mora da bude jasno da se izlazi, da bi shvatili da nismo ludi, ili ako smo ludi, da nas ima mnogo više ludih nego što smo mislili. Našli smo si, ta energija je nenormalno pozitivna. Tu nema trunke agresije. Trunke agresije nema. Mislim, ono, to je zaista jedna građanska svest. E sad, nešto što mora, jer ja sam to ispratila na društvenim mrežama i meni to malo smeta. Sad, ne znam da smo mi Beograđani krivi.
Ja sebe ne mogu smatram krivom zato što sam ja uvezana sa celim regionom, a što se Srbije tiče i sa selima. Uključujući i kosovska sela, a kamoli sela po Srbiji. Znači, sebe ne mogu da ubrojim u to, ali ajde da kažemo mi Beograđani. Možda smo mi krivi što se dovoljno ne aktiviramo, dovoljno ne pišemo o problemima koji se dešavaju u celoj Srbiji. Mi se dohvatimo tog Beograda i sad su Beograđani ustali zbog Beograda konkretno, jer im je više preko glave svega. Mislim, i rasvete, i pucanje na sve strane, i što ne odnose smeće, i što su ulice štroka. Hvala Bogu te pao sneg pa se ne vidi štroka. Dobro. Ne bavimo se problemima Srbije i onda ostatak Srbije. I s punim pravom može da nam zameri. Ali opet mislim da je ovo trenutak kad moraju da shvate da njihove probleme na lokalu mi ne možemo da rešimo. Znaš, kad kažu što ne dođete kod nas. Evo, ja bih vrlo rado došla, nemam pare za autobus. Nemam pare za autobus. Ako nemam ja, nema ti ni Beograd. Pola Beograda nema. Ko da mi ne bi došli? Ali nisu nam tu, što se kaže, ono da sedme na autobus pa ste mi tu negde, ono, na sat vremena vožnje. Ja moram da vas da se vozim 6-7 sati. Mislim, jednostavno je nemoguće. Moraju da shvate da ovaj put ništa neće biti rešeno nekakvim 5. oktobrom. Ne daj Bože tamo da mi pale skupštino i ostalo. Ja ne podnosim destrukciju, inače. Ne podnosim destrukciju. Iz prostog razloga što ono, vi dođete tu, polupate sve i onda ja znam, evo gotovo, sad kreću akcize, sad će se računati da nam podigne, jer ovo sad mora se plati nekako, od nečega mora se plati. Mislim da će se stvari rešavati na lokalu i mislim da je krenulo kako treba. Kragujevac sam za sebe, Novi Sad sam za sebe, Beograd sam za sebe. I to je to. To je to. To tako mora da se desi. Tako mora da se desi. I da je to zapravo jedini put. Ispravan. Kako možemo da se rešimo ovoga? Uopšte se ne vidim kako jurimo jedni druge po ulicama i kako vitlamo, mislim, znaš, ono, kako se borimo. Samo mislim da ovo mora da se reši i da zaista, kad prođe, zaista mora da dođe do zakonske odgovornosti. Svih. Ali svih. Tu uključujem 90% skupštine. Ovih 10% ću da ostavim ono sa strane, ajde, nema veze. Znaš, ima tamo nekih koji, ono, mislim da su ljudi zaboravili na njih. Da su ušli u tu skupštinu 91. druge, znaš, ono, i još uvek su tamo. Vratno igraju šak negde u zadnjem redu, otko znam, gledaju ko Mapetovci, znaš, ono, dvojica s balkona od ozgo. Sigurno ima takvih, nemam pojma, znaš, ali mislim da 90% skupštine zaista će morati, pa da se ne lažemo, svi su za zatvor, znaš, svi su za zatvor. Zbog nekih stvari, mislim, ono koje su sprečavali, zbog zakona koju neće da donose. Ja to ne razumem, kako može direktiva da bude da ne doneseš Aleksin zakon, da doneseš Tijanin zakon. To je neverovatno, da budeš, bukvalno, da radiš protiv dece. To je monstruozno. Kako mogu uopšte da ukinu pomoć trudnicama, da li su oni realni? Kako mogu da ukinu pomoć deci sa invaliditetom? Mislim, ono, kome to može da padne na pamet? A u isto vreme 3 miliona za rasvetu. Kome bre rasveta? Iskreno rečeno, ja sad kad putaš, ja ne ide više po gradu, ne ide majke mi. Znaš što, kad prođem polo, pa kad vidim one, ono, kako se šljašte ko Las Vegas, a ovamo polupane sve one ploče, to ljudi moraju da znaju. Znaš što, kad kažu, Beograd sija. Ne, ljudi, Beograd sija, ali u isto vreme se raspada dole, malo, malo, pa propadne neka ploča, pa se ono puta. Bukvalno mi dođe, gde je ta osnovna žica? Sve kao da je povučem. Da je presečem nečim, da se ono pogasi, da ne gledam više tu sramotu, jer to je sramota, ali stvarno je sramota. I ne mogu više, mislim, ono, ajde, što se mi ugrožavamo ovde međusobno, ali zašto mi moramo, evo već par godina za redom, da budemo svetska sramotna atrakcija? Da jedan New York Times posveti celu stranu našoj novogodišnjoj jelci, ali je stavi pored one ispred Rockefellera centra. Pa znači, no, pocrveniš do korena kose, propadneš, nestaneš, nema te u kadru, ne bude ti dobro. Jer tako znaju za Srbiju. Za ovu rasvetu znaju sad u celom svetu, to je sada. O tome se redovno piše, da vidimo sad u onom Beogradu, znaš. Oni kažu koliko para, ali u isto vreme kažu šta je problem u samom Beogradu. To niko ne radi. Niko ne radi. Jelena, činjenica je da svi znamo da je ova nova estetika, da ova nova estetika prosto bode oči mnogima, da se ne sviđa, da predstavlja kič. To nije estetika. I tako dalje. Ja sam rekla nova estetika, to smo nazvali po, eto, tako nam je i da kažem i nametno. Pazi, to čak nije ni estetika, ono, ja cenim estetiku ružnog, ali za sve pare. Ali ono, za sve pare. To je kemp. To je to, znaš, ali to treba izneti.
I svi to vidimo i vidimo i znamo da je Beograd prljav, da je puno rupa i tako dalje. Konkretno govorim za Beograd, ali pretpostavljam i da gradovi širom Srbije nisu u nešto boljem stanju, zapravo verovatno su lošijem. Ja mislim da su recimo manji gradovi ipak u boljem stanju, da možda imaju nekako malo, možda, pazi, ovdje ima mnogo ljudi i mnogo nerešivih problema. Ali šta hoću da pitam, svi mi to vidimo i svi znamo i svi smo jaki na društvenim mrežama. Često vidimo komentare da neko prokomentariše, ja ne znam, upravo to o čemu smo govorili i tako dalje. Mogli smo te pare da damo za ovo ili za ono. I gde su ti ljudi? Kako ćemo to promeniti? Pa to su ti internet ratnici, znaš, ono, ja počinjem da razmišljam o njima. Da li su internet ratnici i da li idu i na proteste? Dosta ljudi znam da ide na proteste, zato što sam ih srela. Ali isto tako možeš da provališ šta je lažni profil, šta nije, znaš. Ono, naprimjer, ovi što vraćaju Kosovo svako malo, ćiriličari, internet ratnici, sada im kažeš, evo puške, ite svi dole, pa pobjegli, razdržali bi se, znaš, i našli bi lekarsko uverenje, su nesposobni. Mislim, njih uopšte neću da računam, zato što to ne smatram patriotizmom. Ali mislim da se nešto dešava u Beogradu trenutno. Trenutno. Meni je zapravo, to je neverovatno, srela sam masu ljudi koje nikad ništa ne piše. Kritički. Dobro. Ali lajkuje moje postove. Ne pišu kritički, ali su izašli na ulicu. Izašli su na ulicu. Naprimjer, ja da se na Vučićevo mesto, mislim, ono, da sam malo zašla tu, to je masi, da sam samo vidjela nekih 50-ak ljudi, ozbiljno bi se zabrinula. Ozbiljno. Zato što su sada počeli da izlaze ljudi koji zaista imaju šta da izgube. Zaista imaju šta da izgube. Tako da, pozitivno razmišljam o svemu, ali ne mislim da će biti preko noći. Mislim da ona izjava da on želi da sasluša građane je malo okasnila. Znamo šta je bilo kada je Sloba hteo da sasluša studente. Mislim, bilo je... Znaš? Tako da, svi samo ne treba pristati na ove vanredne izbore, kako se ne izborimo. Jelena, stigli smo do kraja. Nije vanda. Jesmo. Drago mi je. Ali evo, za sam kraj vidimo se na YouTube kanalu, je li tako? To će biti uskoro. Do nekih mjesec dana, dok se ja sad dovedem u red, vidim gdje se stvarima, koji posao, šta, kako posao, dok se to onako malo ono, dok malo ono vežbuckam i ostale stvari, dok napravim platformu generalno za cijelu 2019. koja je mora brinjata. Naravno, nema izbora, nema izbora, ni na što ne pristajemo. Hoće li se isto zvati Život po Jeleni? Život po Jeleni. Zato se zovem na Instagramu Život po Jeleni, da premostimo. Mnogo hvala na gostovanju. Hvala tebi što si mi znala. Poštovani gledalci, došli smo do samog kraja naše emisije. Vidimo se mi sutra u 10. Ostanite uz kanal Televizije Naša. Ovo je bilo super.